Nebojša i ja smo sad gosti u studiju. Mi smo sad gosti u studiju, malo da vidimo kako ti izgleda. Pa nije loše ovde ovako. Voditeljsku ulogu smo prepustili Frajlama. Sa nama su Marija, Jelena, Nataša, Nevena. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro. Kako se osjećate tu na tom trosedu? To je nama standardno. Dobro dok stanemo na trosed. S obzirom da smo Frajle. Dobro da nije učestvovao da mi sedimo na trosedu i neko nas ispita i mi pričamo. Da, kao na terapiji. Imamo mi našeg... Da objasnimo onima koji ne znaju, koji nisu iz severnog dela naše zemlje, šta je u stvari frajla? Voli to pitanje. To je gospođica, ali baš onako u prevodu gospođica, jedna fina dama, gospođica u stvari koja se nije iz bolje kuće? Pa dobro, ajde tako da kažemo, koja je lepo vaspitana, lepo očešljana, lepo obučena, obrazovana, mlada, znaš šta hoće, fina. Fina, ali znaj da ne bude fina kad... Pa dobro, kad treba. Čekaj, ili imate podeljene uloge? Da. Fina, vaspitana, nevaspitana, ona koja puno priča, ona koja ne priča, ona koja je večito ljuta. Ko je najviše priča? Marija. Pa nije istina. U početku je bilo da je Marija stalno priča, ali morali smo i mi nekada dođemo do reči, tako da smo i mi počeli puno da pričamo i onda to... A ja sam učutala i krenula da razmišljam. Problem ste rečili samo pričanjem ili bilo neko čupanje kose, nešto, ništa, da? Ne. Dobro, Nevena i ja smo rođene sestre, kod nas je bilo. Ali kad smo porasle pa smo njih upoznale, onda... Prestali smo da se čupamo. Čija je poslednja kod vas dve? Sestre ste? Moja. Pravo rešenje. Pošto njih dve ne mogu da se dogovore. Komuniciraju, onda komuniciraju preko nas. Kako da definišemo frajle? Kako da definišemo? Spremao sam prišli sa prijateljima koji su često na ovakvim koncertima i kažu to ne može da se definiše. Pa sam onda našao neku definiciju da ste akustični bend. Kako to zvuči? Jedna od definicija. Ne znam, kažu da je to jedan ženski bećarac, to isto. Onda da je to muzički pravac za frkancija. Onda kabare, jeste, vojvođanski tango. Kafanska atrakcija. Kafanska atrakcija, to smo isto čuli nedavno, kaže, kafanska atrakcija. Koji imamo tih, kako da kažem, objašnjenja, ne mogu kažem objašnjenja, nego pokušaje definicije najviše odgovara. U kojoj se najviše... Sve ženski bićarac. Pa možda to, meni se sviđa taj kabare. I meni isto. Meni kabare. Da. Večerski kabare. Večerski kabare. Može i tako. Sad, naši gledalci jutarnjeg programa televizije Pink su pre neki dan kao onu početnu numeru za razbuđivanje i mogli da vide kako zvučite, odnosno kako izgleda u spotu i klip. Međutim, mi ćemo danas pokazati nov spot za pesmu koja se zove Štiklica. Ne, to nije novi spot za Štiklice će se tek snimati. Uradili smo jedan, da kažemo, promotivan spot od promocija u Beogradu i u Novom Sadu koje smo radili za pesmu Štiklice. A spot... Znači dokumentarac Štiklice. Da, jedan dokumentarac. Ništa da pogledamo gdje je dokumentarac, u stvari da poslušamo dokumentarac. Mi ćemo posle objasniti gde se sve to dešava. Dobro. Ovde postaje jako toplo. Jao, žene, ta si smislila. Ne lupkaj štiklicama i ne budi me, ne šuškaj čipkicama i ne duri se. Ti mi kažeš, hajde smiri se. Ti mi kažeš, ma uozbilji se. Ne zveckeš nalicama, stvarno dosta je. Ne gađaj varnicama kad već gori sve. Ti mi kažeš, hajde smiri se. Ti mi kažeš, ma uozbilji se. Hajde, hajde, ma zašto frajla sedi sama? Hajde, hajde, pa vidiš da je dama. Hajde, hajde, a oko mene
godine. Kad kažeš karijera, glava boli me. Ti mi kažeš, No hajde smiri se, ti mi kažeš, ma kući vraćaj se. hajde, hajde, ma zašto frajla sedi sama? Hajde, hajde, ma vidiš da je dama. Hajde, hajde, a oko mene je galama. I uvek neka gužva je, ma briga me za sve. Hajde, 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 ma briga me. Hajde, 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 ma zašto frajla sedi sama? Hajde, hajde, ma vidiš da je dama. Hajde, hajde, a oko mene je galama. I uvek neka gužva je, ma briga me za sve. Ma briga me za sve. Ma briga me za sve. Hvala lepo. Briga me za sve. Jao, ljudi moji. Ma briga nas za sve. Ovo ste se nešto raznežili. Ne, za Sad smo smanjili sad smo smanjili štiklu. Da, des. To je te iza štikla, jel da? To ono čarobnim štapićem. Sport Da, bili ona forma. ima čaroban štapić i onda Napitak smanji. jedan, kapljica se Samo kapljica se stavi i onda se to smanji, evo vidite. Super je ovaj snimak, nismo često gledale. To je spoj prve i druge promocije, odnosno promociju u Novom Sadu i promociju u Beogradu, Štiklica. I u Novom Sadu je bilo na trgu, a u Beogradu je bilo u Knez Mihajlovoj ulici. I sjajno što smo sada videli sve naše saradnike i prijatelje koji su tih dana baš žurno i ažurno bili uz nas, da sve to, da cela ta promocija prođe kako treba. Jeste, evo imamo i CD-ove. Da. Ovde. Koji ćemo, da, pa vi ćete objasniti već, evo, to je jedan manufakturni proizvod. Malo je ova fotografija svedenija u odnosu na naš sad styling. To su slikali 1928. godine. Da, tad su bile mlade. Bile mlade. Pa dosta dobro Iz se tog vremena u stvari potiče naziv Frajla, tako? Da. Pa da. Na Vidiš vašem... štiklice, mislim, molim te, to su ove iz Kneza. Kako hodaš na tome? Pa onako, mislim, trudim se, vežbala sam. Koliko ima santimetara? 12, 15? Pa ima jedno, šta ja znam, jedno 22. Koliko vežbamo pevalo. Koliko vežbate hodanje? Da. Ili vrištanje od bola u nogama. Da. Nema to kod nas. A to je, aha, sad mi jasno dakle to dolazi. Da. Na vašem sajtu stoji jedna zanimljiva priča koja u vezi sa vama. Odlučili ste da svirate pod domovima kulture. Tako je, da. Prvo, dakle, ta ideja, drugo, to postoji još uopšte. Kako ne postoji? Da nađete domove kulture koji nisu izdati za poslovni prostor, ne služe kao šupa nekome ili tako nešto. Ne biste verovali, mi smo stvarno, obišli smo Srbiju uzduž i popreko, stvarno smo bili svuda. I ima, ti domovi kulture ranije su bile sva neko centar kulturnih dešavanja uopšte u tom nekom mestu. Svi su išli tamo. Tu su bile igranke i pozorišne predstave, bioskop isto tako je bio tamo, ljudi su se muvali, zaljubljivali tamo. Veršćale imao tamo prvu igranku, naši su se upoznali tamo. Vidiš, oni vraćaju se Pa za mi pokušavamo to da vratimo. Da, mi pokušavamo to da vratimo jer ti domovi kulture funkcionišu na neki način. Nema nešto puno dešavanja tamo. I mi smo odlučili, jer stvarno ljudi iz tih manjih mesta nemaju možda sredstava i priliku da dođu u Novi Sad, Beograd, da odgledaju neki koncert ili nešto da poslušaju, pa smo mi odlučili da mi onda odemo u sva ta mesta i da napravimo koncert tamo. Tamo nam je uvijek fenomenalno. I kako reagujete? Divni su ljudi, uvijek nas divno dočekaju, uvijek tu bude neka večera, klopa. To je najvažnije. Mi smo tražili razlog, u stvari, izvini što te prekidam, tražili smo razlog kao viška kilograma u poslednjih 6-7 meseci. I onda smo spojili domove kulture, kilograme,
Jedna lepa akcija, uvijek možeš da se svoje lepo. Da, ali moram da kažem da stvarno u publici nam sede od 7 do 77. Jer tu imaju priliku svi ljudi da dođe, oni koji izlaze i oni koji ne izlaze. Tako da je to stvarno predivno i nekako koliko akcija ta traje, dosta dugo i nastavlja. Od februara i nastavit će se sad i preko jeseni i evo pozivamo i gledalci isto tako da se jave. Da li su njihovi domovi kulture u modi i funkciji i da se jave da nam pišu, mogu da nam pišu na mail dafrajle@gmail.com pa možda nešto da dođemo i do njih. Mi smo uvek za i obožavamo, stvarno obožavamo da sviramo po tim mestima. Malo mesta imaju neku posebnu magiju, neku posebnu. Baš smo sinoć pričali o tome, Beograd je postao grad u kome se ljudi bukvalno više ne poznaju, ne razgovaraju, svi komuniciraju preko društvenih mreža, Twitter, Facebook. Divno je kada vidite, recimo, imamo i ćerku i baka i svi onako, znači cela porodica dolazi i baku zajedno vode, onako sa malom klupicom da baka sedne u prvi red, da može sve da vidi i da čuje i posle oni isto priđu nama i tu malo ćaskamo, pričamo, stvarno je to jako divno. Ostala je neka vrsta, u tim mestima je ostala ta neka vrsta bliskosti i nekako porodica je ta onako koja dolazi zajedno i to je stvarno divno vidjeti. Vaši koncerti nisu klasični koncerti. Nema super efekata, nema velikih videobimova, nema skakanja, nema pratećih grupa, nema plesača. Šta će nam kad smo mi prelepe? Ne kritikujem samo ali između ostalog pričate viceve, pričate neke svoje anegdote. Kako publika reaguje na to? Pa više su to neke anegdote, mi u stvari napravimo vici, jer to se stvarno nama dešava. Ljudi su nas pitali, pa dobro, dokle vi više izmišljate to. Ljudi mi ne izmišljamo, nama se to stvarno dešava. Tako da negde neki naš privatan život mi prosto kažemo, podelimo sa publikom. U početku je to bilo dogovor koju ćemo sledeću pesmu i šta ćemo sad i na kraju smo krenuli pričamo na mikrofon. Tako da na našim svirkama je kao da sedite u dnevnom boravku. Nama je predivno, kao da ste svi došli kod nas da popijete kafu. Dobro, sad bi mogli nama da ispričate neku anegdotu ovako. Sad ih zateklo. Evo čuvena ta anegdota, pošto već pričamo o štiklicama. Vraćali smo se iz Niša autoputem. E70. Uglavnom imamo jedan frajlomobil. 25, da. Da, kad smo kod toga tražimo auto. Da. Imamo jedan mali frajlomobil i onda Nataša kao Tetris slaže te sve stvari, ali ipak 4 žene, koferi i još 2 gitare. To je prosto nemoguća misija. Uglavnom imamo jednu galeriju i to smo mi sve spakovali i krenuli onako tu na autoputu do Beograda. Samo vidimo nešto proleće kao... Jeco, vidi današnje novine. Kao ja vidi današnje novine. Kao i dalje se vozimo. Kutija kaže, pa zar nisu ovo štikle naše? Uglavnom galerija se otvorila i štikle su ispadale iz galerije po autoputu. I onda je bila akcija spašavanja štikli. Ali bilo je super, štikle su tačno ovako stajale na sred autoputa. Marija smo išli kod njih. I ovako kao da ih je neko stavio. Ovako postavio kao reklama. Moje nove štikle. I onako ide kamion. I ide kamion i kao ne, nemojte se stavili one znake upozorenja, izašli prsluci. To je bila akcija. Ja sam bila prestravljena zato što je moja šminka i sve najvrednije stoji na sred. Najbrže trake. Ja kažem, Jelena, trči, spasi. Ko vozi? Ja. Nataša i Marija isto. Zato je bio problem, dobro. Prsluk, trougao, sve imate. Prvu pomoć. Full. Ne, vodite računa kad... Sve imamo. Poštujete brzinu, niste u žutoj travi. Ne možemo mi ni brže da idemo. Ali evo ja ću da pozovem autokuće da nam pomognu. Moramo ovako javno. Stvarno nam je jako mali auto, a jako puno putujemo. Koji auto je u pitanju? Osim što se zove frajlomobil. Citroen Saxo. To je baš pravi devojački. I sad smo stvarno u potražnji. Mogu samo nešto da kažem, jako puno smo prešli kilometara. Znači, prešli smo za godinu dana preko 120.000 kilometara. Wow. Što je jako mnogo. Ne pričamo o avioprevozu. Znači, samo drumski. Letele smo poprilično.
Tako da smo mi vrlo mobilne i vrlo smo atraktivna pokretna reklama. Onako, baš smo to spontano rekli, ali zaista je to nešto da bi mi ponele sve štiklice, sve gitare. Između nas ovako stoji gitara, možete zamisliti šta se dešava, pošto je sve pretrpano, uvek je između nas. Ima jedna fora, vraćali smo se Jeca i ja iz Crne Gore i bio je neki mali avion, onaj premali, najmanji na svetu koji postoje, ali jeste ater, ali još onaj manji što nema ni za kolica tamo nazad da se stavi. Neka autobus. Jeste, otprilike, tako nešto. I sad nešto kao džabu, gde će gitara, večito problemi oko gitare, pozdravljamo naravno, ja. Večito problemi oko gitare i svega ostalog i stavi me gde ćemo i mi između sedišta. Kažem, Jeco, meni tebi definitivno sudbina da nam je večita gitara između sedišta. Između sedišta, bez toga ne možemo. Bilo u kolima, bilo u avionu. Ali sve stane, tako da mislim jedna. To je u stvari inspiracija za sledeću pesmu, pošto pripremamo pesme su gotove. Koliko je vama automobil u stvari treba? Pa treba nam malo veći. Skromne smo, eto, samo mogu da stvari stanke. Stvari i dve gitare. Da ne troši kao džip. Ne, ja uvek kažem, nije to zbog džipa, nego zbog sigurnosti. Dobro, i onako treba spremati da se snimite spot. Da, treba spot, štiklice, pa onda tamo da se slikate u novom automobilu. Planira se negde u septembru spot da se radi. Ukoliko ovaj naš razgovor i ovaj apel pomogne, morate sa nas dvoje da se provozate jednom. Naravno. Nema problema. Vodimo vas na salaše naše vojničarske. Odlično. Znači, ovo se sve snima. Ovo se sve snima, da znate, mi to izvodimo iz arhive. Sve gostimo pozdraviti, da se ovo sve čuva u arhivi i da vodite računa. Šta ste rekli? Ja sada da podsjetimo naše gledalce malo i da predahnete, jer smo vas previše izgleda malo maltretirali, da vidimo ponovo još jednom Ich liebe dich. Ako bi, jesam dobro zvali, Ich liebe dich? Jesi, Ich liebe dich. Ich liebe dich, jeste, Ich liebe dich. Deco moja, da vam baba Bojka nešto kaže. Nema vam, deco, bez ljubavi ničega, ma ničega. O Bože, kad se samo setim. Tvoja sam i baš želim da ti kažem, baš ovde tu pred svima, ma daj da ljubimo se danima. Tvoja sam i bit ću onaj plamen duša, kada dođe zima, gorećeš pod mojim prstima. Tvoja sam, da ti šapćem tajne male, dok mirišu noćne frajle, nek ti prsti žipon pronađu. Tvoja sam, ja ti lorum damo nudim, pogledom ti hladim sudim i na silu da te nadmudrim. Ich liebe dich, dođi da ti napišem stih, dođi da te poljubim. Ich liebe dich, ja sam najbolja od svih. Ich liebe dich, ich liebe dich, dođi da ti napišem stih, dođi da te poljubim. Ich liebe dich, ja sam najbolja od svih. Ich liebe dich. Podvolimo prilike da pevate malo uživo. Tek prvi spot, spremate album, kako to napravite?
Počele smo. Intenzivno. To je velik posao. Počeli smo juče. Nije, počeli smo 15. avgusta zvanično. Producent moja Aralica i krenule smo u akciju. Dobro, i Klibadih i Štiklice su već urađene, on će se naći na albumu. Ostale pesme su gotove, spremne, ulazimo u studio i snima se. Tako da kraj novembra, početak decembra. Ono što ćemo mi za naše gledalce imamo malo iznenađenje. Ovo, kako ovo definišemo? Kao maxi single? Maxi single, jes. Manufakturno izdanje Frajli. Ali nema upravo samo izdanje. Samo izdanje. Tu su 3 pesme. Samo za probrane. 3 pesme, Štiklice, koje ste čuli malo pre, i Klibadih i Štiklice remix, to će ovih dana se naći na radio stanicama, klubovima. Inače se Štiklice vrte na radiju, to smo onako čuli sa svih strana i da se dobro kotira na top listama. Odlično posjećan. Na YouTube-u, na koju ima, doduše nemaju spot, imaju snimci vaših koncerta i to vidim da su cifre preko nešto 120. Jeste, zavisi koji video povučeš da pogledaš. Kod nas su najviše posjećeni nastupi. Nastupi su pokazatelj toga da smo mi u totalnom haosu. I naše pesme su zaživale, nama je jako drago, pored svih obrada koje pevamo i poznatih hitova, nama ljudi traže i Klibadih i Štiklice i to je stvarno fenomenalno. Znači, to je dokaz da radimo stvarno pravu stvar. A što najviše dobro da kad pomenjete tuđih pesma, u stvari volite da pevate? Gde se onako osjećate baš kao kad pevate? Gde što smo podeljene, baš onako. Nataša više jazz. Da, ja više volim nekih stranu, onako muziku, mada ne volim i grčku. Ja sam onako pop, soul, Nevena je... I volim neke ruske pesme, volim Tabakeru, recimo. Marija je pop, Italo pop. Ja sam ta, more, Mediteran. Jako smo se podelili. Kako se ono dobro ste se u stvari. U našem repertoaru... Ko preseče? Za svakog bude. Ne, svako mora da se ispuni želja, to definitivno. Mi od Lady Gaga do nekih ruskih pesama, pa onda možete zamisliti. Ali svaka se pronađe negde u tim pesama, ne bismo... Tako da to, mislim, ide prosto repertoari da se zajedno... Sad oni koji nikad nisu bili na vašem nastupu, gledaju sad nas i slušaju razgovor i imaju želju da vas čuju, gde mogu da vas čuju? Trenutno. U studiju. Nema, ovih dana radimo, malo smo se tu, ne može i ovo, ne ide jedno s drugim nikako. Od jeseni kreću ti kulturni centri, a sad... Domovi kulture. Bile smo sad malo tu u regionu, na nekim festivalima. Da, to sam htio da spitam. Vi ste i prilično popularni u regionu. Da. Jesmo, da. To je veliki kompliment, da? Pa veliki broj nastupa. Malo otvaramo vrata i za to tržište, imamo neke raznorazne ponude, ljudi nas stalno zovu i mi, naravno... Pa internet jeste čudo, jer prosto sve to što smo sad spomenjali, ljudi mogu i tamo da pogledaju, mislim, bilo koje strani sveta. Čak, evo, dobijamo poruke iz Meksika, da nas ljudi tamo vole, iz Japana, Indonezije. Mi smo okačile naše snimke obrada nekih stranih pesama na YouTube i tako je sve krenulo, bukvalno preko Facebooka i YouTube-a. Bez nekog izdanja smo u stvari krenule. A i divno je, evo, taj komentar, ja mislim da je iz Meksika, gde neko napisao da je, recimo, da su Štiklice ili Klibadih, da je divno, iako ne znaju srpski jezik, da je muzika ta koja u stvari pokreće i kojim se... Pomenula komentare na jednom od vaših videa na YouTube-u, vidio sam, pročitao sam komentare, jedan od komentara je bio Frajle na Eurosongu. Jel imate uopšte tu ambiciju? Jel mislite da bi vam bilo dobro za posao se pojavite na izboru za Eurosong? Pa možda bi nam bilo dobro da idemo tamo da upoznajemo ljude i da se šalimo i sve ostalo, ali sad što se tiče baš samog tog takmičenja, pa ne znam, nismo razmišljali o tome, pošto, eto, vredno radimo, pa ko zna, mislim, ako se ukaže neka prilika, ne isključujemo mogućnost, ali ne oslanjamo se samo na neke festivale ili na nešto da bi tu kao nešto napravili. Mi krećemo od nekih drugih stvari, svaki dan mora da se radi da bi se nešto napravilo, a ne da morate da planirate, da uradite nešto veliko. Svaki dan je to da se nešto radilo, da. Kod nas je radno vreme 24 časa. Od 8 do 7. Ljudi misle, vi što ste veseli, ljudi. Da. Stvarno mora da se radi. Mislim, mi ne razlikujemo ovaj posao od bilo kog drugog posla. Postoje neko radno vreme ili mora
svaki dan da se radi. Eventualno ta nedelja, naravno, se posle. Da, pitali se, u Stokholmu se da se srećujete svaki put, pa moraš se sreti kad iš na posao. Djeca, ti si žao da budeš princeza. Jeste frajle ili niste frajle? I pre nego što pređemo na vesti, već smo upozoravaju celo jutro danas kasnimo sa vestima, samo kakvu publiku više volite? Da svirate pred velikim auditorijom, kao što ste na trgu ili u nekoj intimnoj atmosferi? Pa nama je sve jedno, mislim, druga je vrsta nastupa. Ima svoj čar i jednako sviramo i pred dvoje ljudi i pred Ali definitivno volimo kontakt sa publikom jer je to naš koncept. Naš koncept programa jeste da mi pričamo i razgovaramo sa ljudima i zato volimo da nam je publika blizu, da ih vidimo, da budu što bliže. Na koncertu na Štrandu, 100 godina Štranda je bilo preko 20.000 ljudi i posebno je neka emocija kada 20.000 ljudi peva vašu pesmu, odnosno tvoju pesmu, nešto što smo mi pisale. Drugačije 500 ljudi kad peva, drugačije 20.000 i sve ima svoje lepote u stvari. Ovde lakše s publikom kontakt ostvariš, ovde već njih 20.000. Oni tu već ne možeš ništa. Tu ne možeš ništa, to je njihov koncert, da. 5 najbržih gledalaca jutarnjih programa televizije Pink, 306-346, znate već broj telefona, pogotovo oni što ne kupuju knjige, nego što se druže sa nama da bi dobili knjige. Maxi Single štiklica, pardon, Frajli. Frajli, hvala vam što ste došli u goste. Mi sada moramo, mislim da će Marija torpedirati najstrašnije. Danas smo na šestici, bili smo na